I zdravo svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Dirty Bomba. Znači, ovo se skriva. Fuck. I još ovo. Znači, sad sam postavio da mi je malo bolje ona rezolucija, zašto sam vidio da uopšte ne valja ona prošlo 800 sa 600. I da, znači ovo je novi, što nije novi mod, ovo je mislim najstariji mod ove igre, Objective, znači ovdje ako umreš možda se respawnuješ. Ovo je u stvari nova neka mapa, nisam nikad preigrao. Pa će biti... Što je bio? Pa će biti valjda zanimljivo. Tako da idem. Ne znam šta... Prevent delivery. Ok. Ček, šta mi se ovdje trebamo da uradim? Ne znam. Shit. Pa vidim da me ovaj uvija. Fuck! Malo mi je loši FPS. To. Tako. Dobro, ili makar smo jedan neki dobili. To ja. Super, we open the gate. Nećemo, šta nećemo. Sranje. Čekam, ne znam gdje su oni respawnovi i to. Valjda tamo. Oh shit, ne. Zora nisam ubio. Jedan health, wow. Koje sranje. Naravno se će ovo da gubi. Makar sam dobio neki asist. Da imam koji sam na tabeli. Pa dobro, je 600 i nešto. Jeste glupi. Samo moramo i ovo se još sad dobiti. Jebote, dakle se ovo stvorio. Pa za niko ni... Medik je prošao i nije mi pomogao. Wow. Da, to je naš tim. Ovaj sa shotgunom pokušava od 30 metara nešto pogledati. Kakve gluposti. Pylons. Hajde idemo, šta je to? Evo ga airstrike ima. Super. A ovo sad trebamo defenditi. Dobro. Gdje sad da prođem? Evo. Ujebaću ti sve. Ti ćeš mene dobijaš, a? Ti ćeš mene tako. Plant C4 charge, ajde. Oh shit. Tako. Ne veze što mu ubio, ja sam ubio Franka. Dobro. Promašio ga, wow. Iako ovdje u uglu piše da mi je FPS 15, ja osjećam kao da je ono mnogo bolje. Ne znam zašto. Dobro, ne veze. Ništa, idemo mi znači sada tamo ako možemo da postavimo ovu bombu. Ne već postavimo. Johoj. Ovdje. Oh fuck. Čekaj, što je ovo? Uništi ovo sranje. Ne tako.
Dobro, disable. Ima još... Što bio? Sam pozvao, makar nisam. Evo viš. Bravo. Vidio sam da je ovo ubio, bravo. Još 15 sekundi. 14. Od ovo nisam zadnji, ajde. Što? Sad kad se respawnujem odmah idem tamo. Ajmo ljudi, moramo da dizarmujemo C4. The fuck, brate? Stvarno niko ovo nije vidio. Ovo je loš, pa se ček. Moram malo ovdje. Neću. Ma daj! Tomi, seš da nastradaš. Ajde ljudi, možemo još 2,5 minuta da izdržimo. Kako loš, ej, majko. Mira neki. Ajde, 1-0. Tako. Mislim da im je cilj da prvo ovdje postaje bombu, pa tek onda... Tam nisu. Jesu, boga mi, jesu. To ja. Tako. Ajde, reloadi brže. Tomi, boga mi, dobit ćeš ti govana ovdje. Ma daj! Što healthy? E pa ovo se stvarno nije fair. Ajmo još 1,5 minut. Dobro, ajde 2000 poena imam. Ovo je mnogo bolje nego u prošloj epizodi kad smo imali jedan, nije... Ajde, brate, pomozi. O moj bože. Ajde, makar se ubi. Pomaži, brate, to. Jel bio sam? Idemo... Smaku. To je još 20 sekundi imamo, samo da izdržimo. I onda će biti bravo mi. Joho je mrtav. Tako. Bravo. To je to, znači pobedili smo. Čekaj. 1. Hell je. Super, imao sam 2600. Opa, leverage. Kredi bonus. Ljudi, koliko sad pekova možemo da otvorimo?